ne se niša za tim. Imala sam tremu kad sam rekla da, nakon toga čim sam izgovorila da je došla, sam shvatila da nikad nisam igrala živuću osobu. Ali nakon tog prvog provedenog vremena sa gospođom Bisarom, toliko je sve jednostavno, toliko je sve jasno, toliko je sve životno, da nemaš nekih nepoznanica i samo se postiš. Jeste se onda nešto malo drugačije pripremao s obzirom da je prvi put da igrate živuću osobu, a s druge strane mislim znamo da ste igrali na evropskim scenama. Pa ono što je meni bilo bitno to je da se prije samog snimanja upoznam sa gospođom Bisarom. Meni je, mislim, ovo kad igraš nekog koga više nema, onda je sve rekla, kazala, ono što pročitaš, a ovdje imaš osobu koja ti kaže šta je i kako je. U sve to skupa je gospođa Bisarka stvarno jedna od onih žena koje to što jesu, to vidiš, to čuješ i to osjetiš. Znači ovo sam ja na tanjuru, sad ti s tim što hoćeš. Ima li sada treme da kad pogleda da vam kaže nije ovo ovako bilo? Ona je već gledala. Ona je bila na premijeri u Šibeniku i u Zagrebu i nazvala me i rekla da je jako sretna, da je jako ponosna, ali da nije ni sumnjala, tako da. Ali ono što je puno važnije nekako i jedno i drugo, to je da smo se ušli u život. Pa smo se nekako poznali u prvih 15 minuta, da smo isti neki klan žena, tako da, a predivno. To su baš